Dragi prijatelji, danas pripremamo hleb za sve one koji žele da se hrane zdravo ili koji imaju dijabetes i insulinsku rezistenciju. Ovaj hleb ne izaziva skok šećera u krvi. Ovde imam 240 g lanenog semena. Na 100 g laneno seme ima proteina 18 g, ugljenih hidrata 28, vlakana 27 i masti 42 g. Prvo što ću raditi, samleću lan u mlinu za začine. Samlela sam deo lanenog semena i dobila sam fino laneno brašno i preručit ću ga u činiju. Lepo ćemo sve da istresemo i tako ćemo samleti ostatak lanenog semena. I evo pogledajte kako izgleda dobijeno brašno, a ono što je najvažnije, puno je vlakana i proteina. Sada ću dodati 40 g psilijuma. Psilijum koristimo za beskvasna testa. Dodat ću i 2 kašičice praška za pecivo i pola kašičice soli. Promešat ću suve sastojke. Dodat ću 320 ml vruće vode i sve ću promešati sa kašikom. I zatim ću nastaviti da mesam sa rukom. Tepsiju od rerne obložila sam papirom za pečenje i prebacujem testo i tu ćemo oblikovati naš hleb. Testo ću premazati sa vodom. I odozgo utapkati laneno seme. I ovako pripremljen hleb odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče 50 minuta. Sačekat ću da se ohladi pa ćemo ga iseći. Hleb kada se peče može da naraste do 2 do 3 puta, a kada se hladi on će da splasne. Nemojte to da vas zbunjuje. Hleb se ohladio i sada ću ga iseći. I evo pogledajte kako je ispao naš hleb od lanenog brašna bez kvasca. Ovaj hleb ne samo što je izuzetno zdrav, već je pogodan za osobe sa dijabetesom i insulinskom rezistencijom i sve one koji žele da se hrane zdravo. Ovaj hleb neće izazvati nagle skokove šećera u krvi, a samim tim neće biti ni naglog insulinskog odgovora. Odnos ugljenih hidrata u hlebu je pogodan za dijabetičare i treba biti 5:1. Na 5 g ugljenih hidrata ide 1 g vlakana. U ovom hlebu odnos ugljenih hidrata prema vlaknima je 1:1, što ga čini pogodnim za dijabetičare. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!